Zdravo, hlad. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ljudi, znate da mi volimo naše Kira, iako nam je napravio upravo nered na krevetu. Dugo vremena je prošlo kako nismo snimili klip posvećen psu. Znam ja puno pratilaca koji voli pse, ne bojte se, bit će da iznimljivi ovim ostalima koji ne vole pse. Danas učimo psa da trenira da igra... Danas učimo psa da igra košarku, da da koš, da trenira, da bude dobar. Kad sam bio mali, gledao sam tamo neki les se vratio kući, ali neku drugu verziju da Kjer igra košarku i onda... Badi, pas košarkaš. Da, neko spasi život, pobedio u finalu, nešto ludački, da. Ne postoje pravila da Kjer ne može da igra u košarci. Ciljem je da ga ubacimo u reprezentaciju. Ja sam kupila trenerku da trenira. Ovo je dobro. Jako cute. Ha? Oh my god! Pošto nije za našu reprezentaciju, nego... Kako se to oblače uopšte? Sad ću, znam ja. Ne, sve je okej. Okay. Neću viš da lik navija za Srbiju, neću dati ovo američko da nosi. Hlad ovo. Hlad! Što smo kupili američki dres? Za NBA, hoću ga ubacim, razumeš pomalo. Za NBA, ja. Tamo bolje plaće. Hlad, jesi dobro? Neš tamo da zaradiš novce, ne da budeš bauštelac u inostranstvu. It hurts, bro! Ovo je najteža stvar koju sam radio u životu. Nice, kako je slobno! Desni, gasinu! Aj, skini mu to. E tako. Gasinu? Ovo je normalno, ne moraš da grizeš. Moraš, probaj s tu drugu glavu, stavi kapu na glavu. Idla, kolok nas mora. Da, to su samo dovoljni zubi mu vire. Ideš napolje na promaj da crkneš, ne pas samo. Kako mi je pao s krenu? Hlad, tu sam, hlad. Prati moj glas. Kako si li? Vi kako pozira kao friend girls. Nemoj skidat, to je tako namiljeno. Jer čoče, nama sutra preko se kreće vlogmaš time. Da, kad ćemo kupiti jelku? Ili prvo novembra kada će vlogmaš najem. Da, aj kupno i jel. Da preduhitljujemo sve normalne. Ne grizu to. Nadvezuj pertle i lako ne znam da ih vidiš. Kako će ti posle zaviziti? Prodavnica inače udaljena 15 minuta. Koliko treba do nje? Zašto gužu u Beogradu? Sad svi vraćaju s posla. Ajde, idemo. Ali to će biti kontent, gužva u BG-u. To je takva patnja, brate, gužva u BG-u. Pa nije, brate, blame, malo sluša muziku. Ti pola puta vozim, ja pola puta voziš ti. Može, ti voziš prvu polinu. Ajde. Ali neš se izvući posle. Odlučili smo da ćemo da jedemo uz put. Znači, moram da skupim što više za animacija, da upadnemo gužu, da imamo što da radimo. Hrana je jako dobra stvar. Šta ćemo sledeći? Piće. Možemo gledati YouTube. Šah, ćemo imamo šah. Možemo da se šminkamo. Skinio si mi puder. Sad imam i ja. Jel se sjajim? Možemo da se sudaramo s drugim ljudima. Šalim se. Ajde, pokaži autopilot. Ne, Dario. Ne, voj. Ne. Nek. Baci, da. Dobro, ali možete mi to zovestriti pavlaka? Može pavlaka. Dobro. A reći ti ga uda, tako? Da, tri komada. Gusto! Kam ti sleći, ne smiješ? Ja kako plaću, gledaj me. Stvarno plaću, brad. Da. Stvarno se toliko isplakala. Ti nisi normalna. I neko se može baci ja sladoled. Eto ljudi, nemojte biti obeshrabreni. Ako imate disleksiju, možete naručiti da je hrana. Upali smo u prvu crvenu liniju. Pogledajte, ima ih još dosta. Aj, jo. Prava crveno. Idemo na Brankov most. Brankov most je ono poznat po tome. Da se blame na njemu. Brendovi stavljaju reklame kao ono blame na Brankovom mostu. Kao ono, toliko ljudi se zaglave. A mi smo u 20 do 5,
najgore moguće vrijeme za prelazak bilo čega u BG-u. Da neko kaže, lupam, od 7 do 8 izlaze demoni i veštice, nemojte izlaziti napolje. I mi izađemo po 8. Ja bi pre izašao nego u ovu gužu. Zato sad ljudi jedemo, krenuli smo da jedemo. Ti snimaš i vloguješ i jedeš. Na mostu smo ljudi. Evo na Brankovom mostu, kao što vidite, Luka brže vozi od mene trenutno. I to je savršeno vrijeme da ja testiram Gaudu, Gaudu, ne, Gaudu, ne, Gaudu, Gaudu sira u obliku srca. Kakav je Guada? Bugu bugu, četiri. Četiri. Kako zove sir? Gouda. Gouda sir, ocenjam sa good. Chicken strips, pretty good. Prestanem da jedemo. Brzo je prošlo, mogu ti reći. S kralom je mnogo zabavno, nismo ni stigli da igramo šaha. Nisam ni stigao, pojedem sve, brate. Hancu! It's corona time. Ajde pravo još stani tamo, ajde nemoj, nemoj da šetamo, znači ko još voli da šeta? E, ja volim. Još napred idi, ili vidim da li ima mesto. E, ja volim da šetam. Dario, ma jeli smo. Ti mreći. Si jela, usput ja vozim kola, ja da ostanem glavan. Oh my god, kako ti smiješno izlaš kad jedeš. Ne znam. Jeste, to je Land Cruiser. To je Toyota. To je Land Cruiser. Ovakav mi je auto, želim da uzmem samo neki najnoviji, brat. Ali je moćan, brat. Brate, ovaj kamion, aj stani pored njega, vidim kako izgleda. Brat, znači... Ali je dobar, brate. Kako neki kamion, znači. Lik ne zna da čita oglas. Ne oglase, nego ovo. Molim vas, ne gazite zelenu površinu. God sam moraš na kerećem da mu kažeš. Hvala, brate. Jako si snadekno. You are a guilty dog. Gledaj ga, ovo. Bad boys, bad boys. What you gonna do? Sad ćemo s nama u shopping. I tako je Goca našla još jednom psa. Moj deda ih uzem u bojca, nesem u kući. Koji bude, koji bolje igra basket, taj ostaje. Trkamo se do gore. Sada smo bili u shoppingu, vidjeli ste? Wow, shopping, swipe, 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 swipe. Cilj je bio da kupimo koš za hlada, da vežbamo košarku. I uzeli smo i lopte, pošto ovo će da probuši sigurno. E, izvinjam se zbog buke, ali ljudi, to je život. Ljudi misle da socijalne mreže sve tako lijepo i sretno. Ljudi, i mi smo nekad nesretni, često. Ali niko to je nepično socijalnim mrežama. Razmislite šta se dešava iza scene. Ovako gledate, Sića i Goca imaju savršen život, uvijek se zabavljaju ovo ono. Mi samo snijemo zabavan deo. Da vi mene vidite, kog sam ja tužan. A zato sam sad sretan. Imali smo jedan izazov, ko može da kupi gluplju stvar? Moram reći, Goca je pobedila. A ja sam kupio ovo. Kupio sam skvizer da jačam podlaktice. Na desna mi sve no, jaka to već znate zašto. Zašto sam desnoruk, ali zato će lijevo da napreduje. Ništa brate, stiskaš i builduješ. Ja vam se sviđa ovaj content. Kontam ovo satisfying squeezing. Kviz on je na parkingu, je content koji ja volim. Lupit ću like, ali neće se subscribe-ovati jer će se ovo samo jednom snimati. Kviz on je na parkingu, svi će snimati drugi deo, molim te. Priđe mora, ljudi vole squeezing content. Kako bi ocenila skvizovanja, možda se dereš. Od 1 do 10, milion! Jeste vi svi u fazonu Sićo, šta lupaš gluposti, kako je moguće da je Goca kupila glupiju stvar od tebe? Niko od nas ne zna da vozi skvizu, čisto da se zna, evo znamo, vozim trotinet. Zato što sam naručala sam dasku od Demi Duncana i onda sam našla sam razmišljala, ako nikad ne budem vozila, ako ne znam da vozim, stavim na zid i bude art piece. Kada nam zidovi nisi popunjeni, sad moraš voziti. Evo imaš publiku, flat basketaš. Duo kickflip. Nice. O ne, odem u skate. Dario. Strašno. Mnogo smo bolji mi i Gocu košarci. Odgrizi. Možda igraš basket ili nećeš. Ako hoćeš u reprezentaciju, želim da otvoriš ovaj koš. Ostao se krio što koristim u kamion od ove mesare, tako da želim da snimim besplatnu reklamu, pa onda da se izbalansiram. Walter.rs, 100% juneće meso. Napravite sarajevski ćevak koji... Ma ne, oni prave tebi. Pojedite sarajevski ćevak, samo jedno meso je pravo za vas. A to je Walter meso. Walter.rs, najbolje juneće meso. Opa.
Aj ti probaj skinješ. Aj. Ostavio sam trag. Ne, ostavio mi trag. Kao što sam rekao, walter.rs, najbolje njuneće meso. Infinite hoops. Mislim da si sjela na pogrešno mesto. Ko vozi nazad? Ti. Ne, zašto ja vozim nazad? Kako si, 20 minuta ćeš voziti, sad nazad treba 20 minuta, razumeš? Koji si ti seljak, znači, eto zašto si izgubila, zašto si jedan loser i jedna loserčina koja ne zna igra košarku i koja odrasla na košarku. Skater. Skater koji ne zna da se skateuje i izgubila u košarci i nemoj ni da voziš. Šalim se. Vozit ćeš. Zdravo, hlad. Tu će nam stajati. Kako ćemo to odlijepiti? Sam sam stavio 3 na traku za sada. Žena, objasni hladu. Šta treba radi? Pa, prati moje korake. Lopta. Koš. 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 U najgorem slučaju što može se desi, meni hlada, da je lopta. Ja ću malo dobro imam svoj skill. Donesi. Donesi. Za malo, hvala, promašio si. Donesi. Svi ovo. Daj koš. Donesi. Jej! Bravo, vidi, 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 tukom. Bravo, bravo. Donesi. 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 Ja predlažem svi držu prvog plana. Ja sam problem zašto su vrata mati da ne može se lepi onaj stiker. I onda sam rešio ovako, kolete. Ono što je najbitnije kako se uklapa sa estetikom sobe. Užasno, brad. Ajde, gucu, daj koš. Ajde, za kraj, glipo, za pobedu. Ti budeš gađan, neće nikad za što je klip.